Imaš ti ludaka. Ako se priča nešto, onda će da pušte, a lako šta će da pušte kod neko sebe. Ja sam pješkila. Bili smo na scenu. Pa šta ćemo? Non stop da se krijemo, da se poslatimo za WC, za ovo, za ono, jebi ga. A ti imala stolicu? Stavila stolicu? Ne. Volim ovo. Mate, pazi da neko ne sere. Hoćeš ja da piškim s otvorenim vratima, da ti bude malo lakše? Ne vidim te, ne obraćaj mi se, gadiš mi se. Znači, od djevojke u kojoj sam se zaljubio, gadiš mi se. Da li razumiješ, gadiš mi se. Ne pokušaj da me spuštaš na te tvoje načine, gadiš mi se. Znači, ne obraćaj mi se, molim te. Hoću, dušo moja, svaki dan ću da se obraćam. Rade, ide se i sere, bit će ti lakše. A buraz, brate, rade podlo, ponašaju se, brate. Ovaj car je toliko bezobrazan, to katastrofa, brate. Pa uđi ti, brate, otvori, nemoj šalješ nju, brate. Ne mora ti njoj da pričaš, brate. Alo, rekao sam samo sere, kako možeš srati ovdje u ovom, brate? Pa deda serem, burazir ima na 60, brate, deda serem, brate, meni u krevet. Ja sam godinu dana ovdje, nisam se posrao u ovom, brate. Ljubite, brate, ima 60 ljudi koji čeka red da u WC, brate. Nemoj tamo. Sandra! Sreća, pa nisam ni krenuo, samo što sam seo. Zbog tebe sam i ustao, nego ona nije zna ulazi na mene, otvara, bre. Znaš šta to liči, bre? Pa stvarno si mi, a sad si ispala. Sad, brate, ovo je dno dna, brate. Ovo je prvi razred osnovne škole. Otvoriš vrata kao na mene. No da ja piškim za otvorenim vratima. Tražiš peškir dok jedeš, pa daj zajebi to, bre. Trebamo da izvadimo iz rerne, nešto staklo je bilo u rerni. Napusti ti fazone, te bre, meni, molim te, nemoj, prvo stvar, obraćaš mi se opet, rekao sam ti da mi se ne obraćaš. Obraćat ću ti se, dokle ja želim. Mija, rekao sam ti najiskrenije od devojke koja mi se svidela, s kojom sam teo da budem. Ja nisam žela budem s tobom, ga ću. Ne, ne kažem to. Psycho, you're a psychopath, psychopath. Da li sam ja? Psychopath is, understand that that's you. Vidi. Go fuck off now, ne želim. Nemate više psiho od tebe, devojko. Nemate više psiho od tebe. To što ti nisi prihvatila neke stvari, to je tvoja stvar. Vređa me do sutra. Ti meni rekao da ti ja ne obraćam, pa što mi se ti obraćaš? Zato što me vređaš, vređaš me. Pa šta ti kaže kad me vređaš? Ti kaže... Znao mi ja da je to previše vode u onome. Ti se meni obraćaš, rekao sam da mi se ne obraćaš uopšte. Vidiš da je još on muša. Pa znam, pa treba, ja ću da treba još pravda. To što ću samo da treba još pravda. Dva i po deca mlika, dva i po deca vode. Ne, rekao mu ti ja pravda. Pa pogrešno je ono što je napisano na mjere. Da, nisu dobre te mjere. Jesi Karić odne ulje, Krle? Pa to je ovo ulje, joj, potrošit ćemo čovjeku cijelo ulje. Kako ti se sviđa za ove tri nedelje? Pa okej mi je. Tebi je lepo jer se zaljubila. Pa okej mi je stvarno. Ali da si sama, bilo bi ti smor. Pa to možda. Ne znam kako bi mi bilo da sam sama. Ali ovako mi je, šta znam, okej. Malo me nervira ta hrana. Što znaš? Da. Znaš koliko mi sad, naprimjer sad mi se isto jede nešto. Meni nešto slatko ili neke gricka, recimo. Isto. Tebi kako je ovdje? Pa zanimljivo mi je. Nije baš onako kako sam zamišljala. A jebika. Meni se, na primjer, ne sviđa i ti napadi i to. Ajde da su nekako spontani, ali od nekih ljudi mi devoj kao da su preforsirani da namjerno to rade. Da. Dobro, nisi niska to toliko, bre.
Ma kako nisam. A ja baš volim niske devojke nego one krakate. A ja ne volim ni previsoke, ali bar da sam 10 cm više, to bi bilo super. Dobro, ali zamisli da si neka krakat. Odvratno, bolje nikad bi mogla. Nikada dečka ne mogla da nađeš. Ma daj, ništa ne stoji. Jer teško devojke koje su visoke nađe momke. Zamisli kad obuš tikle, na primjer Denis. I ne stoji je sve lepo. Ovako male devojke su slatke, sitne, onako. Da. A? Majkin, ko neka devojčica. Životan, baš si ko devojčica neka. Što si ljut na mene? Šta kažeš? Što si ljut na mene? Pa nema te, slabo komuniciraš sa mnom. Nije istina. Kako nije istina? A ti si otišao sinoć. Sinoć ti legla da spavaš, nisi mi se javila. Zato što si mi rekao da ti se ne obraćam kad sam bila u WC-u. Pa zato što sam ušao u WC i počeš da vidiš, izlazi. Pa bila sam gola. Pa šta ako si gola video ti sise 7 puta? Kakve veze ima? Kad si mi video sise? Pa slučajno kad se svlačiš, oblačiš. U garderoberu. Dobro, ali ja njoj bila sam gola skroz, mazala sam kremu. Ali što se u tuš kabini ne preslačiš? A ne preslačiš se, mazala sam kremu. Pa mažeš kremu i... Pa ja nisam, ja sam slučajno ušao. Mala sam kremu za samopotavljivanje svuda da namožem jednako. Aha, to je za samopotavljivanje ovo. Da. To namažeš tu kremu i potavniš. Da, vidiš da sam tamna danas. Da, sad tek vidim da si imaš boju. Boju uglja. Šta ima novo? Što si ti meni nisi javio? Kada? Si... Ja više stvarno ko kakva kurva da idem po krevetima, stvarno tamo ne pada pa mi na pamet. Pa ti ideš po drugim krevetima, ne po mojom. Pa nije baš tako, pa ne zajebam. Pa prešao si odmah preko puta mog. To sam se masirao, vidjela si. S obzirom na to da ti nećeš da mi izmasiraš, pošto znaš da, imaš, da imam problem sa diskus hernijom i mojim pršljenovima. Ma C5, sam te C4, juče. C6 su mi otišli. Pa masirala sam te juče. Kada? Skakala po meni. Pa to si tražio. Šta vam je, što se smije? A? Ko se smije? Irma, šta je njoj smiješno, njem jasno? Ne znam, nisam vidjela. Dala mi Stanja nešto za pete i mogu ti reći da je top. Pa odmah šta ti se dešava s petama? Pa ne znam, pucam je ovdje, vidiš. Osjetim, u nogu imam. Pipni kako je to tanko. Pipni. Vidiš? Da. Ko djete tu neko. Baš osjetljivu, naš, nežno. Slatka si danas, majke mi, gdje si životni? Ko devojčica? Ko neka mala čilirdesica. Če te zaposlim na zvezdne utakmice ideš? Ono, čilirdesice da budiš. Obavezno. Šta ima veze? Zašto? Kada da. Imam upaljač. Aha, hvala. Tako je on efikasan. Znaš, ono, ko reklama? Reci mi, kakva si sa Marijanom Zonjić? Pa juče... Jeste vi najbolje drugarice, jel? Nismo najbolje. Juče je poslala Caru izolaciju zbog mene. Da, nemoj pričati. Da. Nismo najbolje, ali se tuširamo zajedno. Da, to sam i čuo, spavamo isto. Zajedno. Nosite se u pmbičku materinu! Šta sam ja bre ovde? Tebi mogu da... Mazimo se tako srmen na vreme češkama. Pa i treba tako. Sjedite malo, ajde. Samo zapalim cigare. Gdje ćete bre? Ja se s mojom makicom pričam. Ja rečisti, vala. Mogu ti pomognem. Ja prvo rekao mora ti skloni one flaše i da ti očistim. Ma počistimo, na kuhinu. Pa da, mora da ti skloni flaše one. Ne znaš šta je ispod stola. E, srce moje. Dobar, metlom pa ću žogerom. Pa što čistiš ovu sobu? Pa dođi posle.